Hoće, o tome će se naravno, uvek modaliteti postoje kako će OEBS to raditi, mi već imamo iskustvo prošlog puta, ja očekujem da će biti upravo tako, ali da, Srbi na Kosovu i Metohiji će glasati na parlamentarnim izborima za parlament i buduću vladu. Ja ne znam u kom tom pravnom sistemu je tako nešto moguće. I ne znam u kom pravnom sistemu je moguće da vam pritvor traje malte nekoliko i kasno. Ja ne razumem kako je to moguće i ne mogu da prihvatim da se stalno pravi, a mi to vidimo upravo tako, ovo najnovije hapšenje, mi vidimo kao pokušaj pravljenja veštačke ravnoteže između jednog i drugog ratnog zločina. Ukoliko se uhapsi Albanac, pod optužbom da je izvršio ratni zločin, to odmah znači da mora i Srbin da odgovara za isto krivično delo. Ne mogu da razumem da se gospodinu Ivanoviću ne omogući da se brani sa slobode i ne mogu da razumem da se krivično delo, koje je već nekoliko puta prošlo kroz različite pravne forme i svaki put bilo odbačeno kao takvo, sada koristi u oči samih izbora. Ovo je, bojim se, pokušaj destabilizacije na Kosovu i Metohiji i evo i danas opet želim da se zahvalim Srbima na Kosovu i Metohiji, na severu Kosovu i Metohiji, što su ostali tako mirni, dostojanstveni, što stoje čvrsto u svoju vladu i što ne dozvoljavaju da ih ovakve stvari isprovociraju, da bi na kraju krajeva bili optuženi da su radili nešto protiv Briselskog sporazuma i da bi Srbija opet i uvek izgledala kao strana koja ne drži reč, bez obzira na sve provokacije koje se čine. Nejasnih razloga. Svih ovih godina mi nismo pokušavali da u ekonomskom smislu angažujemo sve naše prijatelje. Ovo je, slobodno možemo reći, možda prvi put da smo naše prijatelje iz Ruske federacije bar ponudili onim što imamo. Ovo je prvi put. Ovo je naša prezentacija. Mi smo rekli šta imamo, čime raspolažemo, a oni su svakako vrlo zainteresovani, recimo, Nafta industrija Srbije je veoma zainteresovana da proširi svoje delovanje. Lukoil je vrlo zainteresovan da proširi svoje delovanje. Postoji značajan potencijal u sferi bankarstva. Sve su to stvari koje, evo, posle prvog sastanka možemo da kažemo da ćemo sigurno raditi u tom pravcu i razvijati u tom pravcu. Poljoprivreda na Kosovu i Metohiji je nešto što je vrlo zanimljivo, ne samo za Rusku federaciju, nego za bilo koga drugog. Hrana je dobro, hrana je dobra roba i nešto za čim zaista postoji potreba, a svakako da postoji u Ruskoj federaciji. Dobili smo i konkretne savete, konkretne ideje koje će naši prijatelji iz ambasade preneti u Moskvu, da određeni regioni mogu direktno da ostvare komunikaciju sa Kosovom i Metohijom i da na taj način traže neku svoju ekonomsku uporište. Ruska federacija je svakako naš najznačajniji spoljnopolitički saveznik, kada je u pitanju Kosovo i Metohija, i svakako jedan od najznačajnijih ekonomskih partnera. Nema ni jedan razlog da tu saradnju ne proširimo i na prostor Kosova i Metohije. Na Kosovo i Metohiji ima šta da se vidi, ima šta da se ponudi, na Kosovo i Metohiji ima značajnog prostora za ekonomski razvoj. Naši prijatelji iz Ruske federacije su nam upravo danas to i potvrdili, i potvrdili su spremnost svih preduzeća koja posluju na prostoru Republike Srbije, da svoje poslovanje povećaju, ojačaju i na prostoru Kosova i Metohije, koji svakako i za njih i za nas jeste u sastavu Republike Srbije.